Direktore, videli smo samo jedno od brojnih odeljenja vašeg gde je tokom prošle godine urađeno mnogo toga, obezbeđeno mnogo toga. Uslovi na, u porodilištu kao i na ginekologiji su sve bolje i bolje. Ja bih rekao izuzetno savremeni. Pa mi u medicini obično kažemo da je potreban multidisciplinarni pristup da bi se neke stvari rešile na najbolji način. Upravo je porodilište Pirot dokaz toga. Znači, tu su roditelji, odnosno građani Pirota. Tu je grad Pirot koji pomaže svesrdno i opšta bolnica Pirot. Ako sve to uzmem u obzir, jasni su nam ovi rezultati koje ste upravo čuli. Povećanje natalitetu u Pirotu i mi ćemo se truditi da poboljšanjem uslova uopšte u porodilištu opšte bolnice Pirot omogućimo porodiljama što bolji boravak, što bezbedniji boravak i nadam se da ćemo nadalje ići tim putem i da imamo veći broj dece u Pirotu i Pirotskom okrugu i da imamo bolje uslove i za porodilje i za radnika opšte bolnice Pirot.